sad mi se predstavi prvo. Ja sam Maja Stanković. Dobro, i reci mi Majo, da ne misliš da si malo previše odrasla za Ljuljanina? Ne. Nisi, jel? Nikad nije kasno biti Znači, nikad nije kasno, okej. Po opremi koju nosiš izgleda prilično očigledno da ćemo mi danas da radimo nešto vezano za avijaciju i za padobranstvo, ali tako? Skočit ćemo iz aviona i to potpuno ispravno. Jao Maja, šta ti je sve to trebalo? Reci mi samo, da li možeš da mi kažeš ko je odgovoran za tu kako da nazovem, najblesaviju moguću stvar koju ćeš ti danas da uradiš? Moj muž. Jel da? Možemo da ga pokažemo? Možemo, slobodno. Okej, super. Reci mi kakva su ti očekivanja? Očekujem da ovako bude ludo i nezaboravno. To garantujem. Ostalo vidjet ćemo. Jel već malo postoji uzbuđenje? Postoji. A da, I to veliko. Ja kao civilni vojni podobranac, ona 20 godina sluša moje priče. I jednog dana ovo bilo najbolje. I samo jedno mogu to da kažem. Imamo super mamu. Bravo za super mamu, odlično.
Bravo! Bravo, mamo! Eto mi hvala! Rekao sam ti ja neću. Neću da prođe kako treba. Svaka sam! Svaka sam, dao ruke. Ali nisam vjerovao. Sve je bilo istina. Sve je bilo istina, samo... I onda? Slobodno. Meni će biti lakše ako ti ustaneš. Isto! Ubit će te tapkaj. Hvala. Idemo prvi utisak u kameru. Ja mislim da iza sliku govori sve. Kaj izrazite ovo sve? Ajmo sad od ovog krivca koji je u stvari odgovor. Ivan, ovo je glavni sila. Mama je superna, odradila je sve. Mi smo se nadali da neće da sviđa dosta. Opet je ona sa nama ovdje. Džabe. Previše je hrabra. Ne možemo nikad da desiti. Sad nosim tu majku, pravo. Znači sad, dobrodošla tu. Odlično si bila, najviše ja volim da radim sviđu koji uživaju se. Zahvaljujem Fenicu, zahvaljujem Srbu Fenicu. Živi, vidi ono što sam ja pre 30 nešto godina. Bilo nam je zadovoljno. Hvala tebi. Ne, sada da stavim.